Meni je drago što svake godine imamo nekog mnogo vičnijeg govornika koji će pričati o značaju knjige nego što smo ja i direktor Doma kulture, pa nama ostaje da pozdravimo prisutne, da se zahvalimo na dolasku u Pirot. Hvala svim izlagačima, hvala i organizatoru, naravno. Vidio sam sada je ušlo jedno odeljenje gimnazije da razgleda knjige, samo ću morati da pitam profesor koji su ušli Rado, ili to menjamo čas srpskog večera. Rado se čak. Pozivam sve Pirećance da iskoriste ovu priliku i da dođu na sajam knjige. 19. sajam knjige u Pirotu govori o tome da je ovaj sajam se duboko ukorenio i da je već postao zaista tradicionalan. Ne verujem da su 2000. godine razmišljali da će tako lako da prođu 19 godine, da će se tako lako primiti taj pelcer knjige u Pirotu. Takođe pozivam brojne posetioce da iskoriste priliku da prate ove manifestacije koje se organizuju uz sajam, jer će biti zaista dosta dobrih tribina i promocija, a nama ostaje da podignemo knjigu i da je vratimo tamo gde je mesto. To je centralno mesto našim bibliotekama, našim kućama, našim porodicama i stanovima, jer u knjizi imamo mnogobrojna iskustva, avanture, svakojaka znanja i ostaje nam da uživamo u knjizi. Hvala vam i nadam se ćemo sledeće godine proslaviti 20 godina, dve decenije knjige, još bolje kao što smo to i do sada radili.